Epidemija koja je uvela i online nastavu donekle je umanjila interesovanje dece za svakodnevnim učenjem. Kako da im zadržimo pažnju? Pogađanje naziva pesme ili izvođača muzičkih hitova 70. i 80. rešavanje zanimljivih kvizova, samostalno snimanje filmova koji osvajaju međunarodne nagrade. Za neke đake to je tek daleki san o tome kako čas treba da izgleda. A za neke beogradske gimnazijalce, ali i osnovce u Obrenovcu, to je svakodnevica. I to su samo neke od metoda koje najbolji profesori koriste. U osnovnu školu Posavski partizani u Obrenovcu došli smo na čas informatike, a prisustvovali i projekciji filma koji su izradili đaci jednog od 6 najboljih edukatora u zemlji. Ime filma, Slatki ukus pobede, za našu priču može da ima i simboličko značenje. Ako govorimo o oblasti multimedije, ja sam se potrudio da negde svoju ličnu opremu uložim i da je donesem u školu, znači da im damo taj praktičan alat u ruke, da oni probaju da naprave nešto, da osmisle, da budu kreativni u tom smislu i to se onako, da kažemo, jako dobro primilo među tom decom. Univerzum je mali za kreativnost jednog nastavnika samo ako on to želi. Strast prema sticanju novih znanja usvojili su i obrenovački osnovci. Snimamo filmove, snimamo intervjue, ali svaki film najbitnije mora da ima neku pouku. Nešto uradi zanimljivo da bi mi to pamtili. Stvorili smo neki prijateljski odnos i to je ono što je stvarno posebno. Prijateljski odnos sa učenicima grade i profesor 10. Beogradske gimnazije koji učenicima pušta muzičke hitove. Za njih priprema interesantne kvizove i često na času izađe i da igra košarku, sve zarad što boljeg usvajanja znanja iz hemije. Muzika ili šale koje pravimo na času su samo prevozno sredstvo do našeg cilja. Znači, hemija nema mnogo veze sa stvarima koje mi radimo na času. To stvari pravimo atmosferu koja je dobra za učenje, da oni budu sve vreme budni, odnosno aktivni na času, a onda im ja, da kažem, podvalim hemiju, oni to nauče, a da i ne znaju da su naučili. Mislim da nam je najviše približio prema time što nam daje primere iz pravog života, kako primenjujemo hemiju. Smejemo se na času dosta, onda imamo te mini testove. Odlično objašnjava kroz neke jako interesantne načine. I prosto on je vratno najbolji nastavnik i profesor kog sam ikada imao i vratno kog će ikada imati. Nastavnici koji su poneli laskavu titulu najboljih edukatora su živi dokaz da profesori koji su posvećeni svom radu ostavljaju neizbrisiv trag na živote svojih đaka.